Nedelja, 28. septembar, 11 časova. Ustao sam i seo za računar. Pijem kafu koja je izvanrednog ukusa. Malo slađa, naravno. Kad odjednom na Facebooku se čuje neverovatan zvuk. Challenge accepted. I Destiny Gear is Izo Gaming ovde. Kao što možete vidjeti, danas ćemo da igramo FIFA 14 protiv Baneta sa sveta računara. Znači, trenutno je nedelje, jutro, ja sedim ti tako ja ispred kompjutera, kada ono stiže poruka i inbox, ajće da igramo FIFA, kaže Bane. Rekao, ajde, ne bojim se ja ni tebe, ni muđe, ni bilo koga. I kao što vidite, odmah smo namestili i krenuli da igramo. To jest, ovo je prva, kako da kažem, utakmica. Ali tako, tako da ćemo da vidimo ko je bolji. Inače, koliko vidim, igrao juče protiv muđe i muđe ga je sabio. Tako da vidjet ćemo kako će proći protiv nas. On je na Originu pisan kao gospodin profesor i igra sa ekipom Manchester Uniteda. Znači, crveni protiv plavih, bit će veoma napeta utakmica, ali nadam se da ćemo mi potvrditi našu dominaciju u FIFA, kao i uvijek, jel tako? Malo koči, ali nadam se da će se popraviti. Prva akcija! I veoma je napeto, šut iz daljine, ali ništa, naravno, nije bio nikakav problem za našeg golmana. Zašto ovoliko koči, iako sam stavio na medium? Šut iz daljine i golman je jako dobro skinuo ovu loptu. Idemo u korner. Da Silva, da Silva. Probija se, ali ništa. Da li to još jedan korner? Ne, ipak samo gol out za ekipu Manchester Uniteda. Ne znam stvarno zašto mi ovoliko koči, ali kako koči. Ovo je bio offside. Videlo se to iz svemira, se videlo. Ajde, sad mislim da je bilo dosta igranja bake i deke, nego da mi i što jako koči, jebeno, ne znam zbog čega. Zbog čega koči? Ovo je dobar napad, ali naravno Bane je jednobično govance i on ništa neće preduzeti da tu priliku iskoristi. Nisam igrao FIFA jedno dva dana i to se odmah da primetiti. Idemo sad. Koliko koči, ovo je strašno. Aguero, preko prečke, trebao sam malo slabije da šutam. Ovo je bila izvanredna prilika za ekipu Manchester City. Ja, Manchester City, takav sam ja. Jako meni koči ova igrica. Danny Welbeck, he can't help but keep running. Oh, I think that was
Idemo jedan solo prodor. Pa ne znam da ne koči, mislim da bi već bilo 3-0, jebeno. Vidio. Ne znam li to problem do mene ili do interneta, to jest do mog kompjutera ili do interneta ili do ovih servera Fifinih, ali ovo je stvarno može da se igra, ali nisu baš najpovoljniji uslovi. Za trenutak se popravi i onda opet. Ne, bukvalno jako mi je teško da igram u ovakvim uslovima, ali morao sam da prihvatim ovaj izazov, jer onda da nisam prihvatio to ne bi bio ja. Jel tako, ispao bi najveća pizda, ali ovako ću ga pobediti i sa ovakvim lagom koji me je trenutno jako nervirao, ali izdržat ćemo to nekako. Aguero. O je, Benny, kako koče, ovo je strašno. Vidio. Crveni karton, jao. Sad će odmah krenuti, bolje da igra ovaj, da radi FIFA, ili neće. Jevim ti FIFA i sve u... Ajde, sad nam je šansa. Prebaci mi na onog igrača. Vidio. Kako koči, ja ne mogu da verujem. Ovo je nemoguće zaigrati, bre. Ovo je strašno. Ali on je sada dobio crveni karton, mi to moramo da iskoristimo bez obzira na ovo kočenje igre. Tako je. Idemo kontra napad. Vidio, oni se... Napucavaju se među sobom, zašto mi koči toliko? Vidi. On je već dve stative uspio da pogodi, pa da, on ne snima i onda njemu ne koči. Idemo sad. Unutra. Nemam, bukvalno. Jako je preteško za igranje. Ne znam zbog čega ovoliko koči. Snimao sam koliko puta multiplayer i čini mi se da nikad nije ovako kočilo. Ovo je stvarno strašno, vidite vi ovo. Kao da igram na Segi, evo. Sada prelazimo na našu... nije naša strana.
Kako koči, ja ne mogu da verujem. Vidio. Ne mogu, ovo je bukvalno kao da igram na... Pid. Ne mogu ništa da uradi. Kao da imam 15 FPS, a jebat. Vidio. Ne, mogu bukvalno ništa da uradim. U ovakvim uslovima. Ja, ne znam. Moram makar jedan gol da dam. Makar 1-0. Ga moram pobediti, ali u ovakvim uslovima ja ne znam. Ovo je strašno. Igrat ćemo verovatno posle još, ali... Neću snimati jer ovo je stvarno nemoguće za igru. Ne, mogu bukvalno, ne mogu ništa da uradim koliko koči. A i on sam uklizava. A ja šutam iz pizde materine. Skontao sam da stalno da deo ode dole. To mu je... Jebote kako koču! Ne, mogu da verujem da može ovoliko igrica da koči. Vid, neće sad još ni da doda. Čevate. E, čini mi se da je sad malo... Malo se poboljša i onda opet... Krene da koči. Bukvalno, ne znam, ne mogu da opišem koliko sam iznerviran jebeno, zato što koči nenormalno. Sad će mi dati god, da me jebeš. Vidio. I čim se malo popri kao nebo i dan razlika. Ne mogu ništa da uradim. Šta mi je sad stiglo na jebenom fejsu? Is it the chance? Oh, he's going to
Ne mogu ništa da uradim. Makar ili jedan gol da dam ili da ostane 0-0. Amazingly, baš je amazing. Vidio. Ne, mogu da se pomeram. Tebi je amazing. To, baš je amazing. Vidio. Jebate, koliko može da... Može sporije da ide, vidi. Ovo je stvarno, ja ne znam. Ako izdržimo i 15 minuta. Majkos. Sad će da vrati. A zna samo što me niko oči, ne mogu da ispratim njegovo kretanje u pičku materinu. Evo šansa. Sa neverovatnim lagom sam dao gol, jebeno. Pičku materinu. Tako je, radujte se. Žukao da mi je pao kamen sa srca. Ajde sad idemo još jedan. Gde je jedan, tu su dva, kako kažu. Uuu, konačno se malo popravila FIFA. A da li čim on ima kontra napad? To će početi da laguje. Daj, ova 3 minuta da izdržim u pičku materiju. Ne smijem sad primiti go. Pup! Minut. Treba jebeni minut da izdržim. Nemoj sad da primiš go! Nemoj sad da primiš ga. Out. Ajde, sviraj kraj, bre. Pobjeda je naša. Pukli ste ko flaša, kako kažu. Ne, centar šut. Ne, sam sad da ga primim. Tako je, na drugu stativu. Ihlat. Sviraj, jebem li ti. Idemo Džeko. Džeko za pobedu. Džeko. Kraj. Godine su prošle pune muka. Neverovatno kočenje FIFA. Da. O tome vam pričam. Ipak... Ipak nekako smo uspeli da pobedimo minimalnim rezultatom od 1-0. Zahvaljujem se Banetu što me pozvao, naravno ja sam pobedio. I to bi bilo to što se tiče ovog klipa.
Nadam se da ste uživali. Ukoliko jeste, ostavite neki like, share, comment, a mi se vidimo sledeći klip. Da, čao, nigeri!